Vezi harmoniko, Sergej Jesenjin. Vezi harmoniko, čama mori, čama. Sprstiju se lije zvuk u valu tamnom. Lumpuj sa mnom, ti mešino srama, lumpuj sa mnom. Obljubiše te, uprljaše sasvim, ta stiskanja muška. Zašto gledaš tako tim izbljuvkom plavim? Zar te svrbi njuška? U vrt tebe treba, da poput strašila, tamo plašiš vrane. Do jetre si same mene domašila, mukom s obe strane. Vezi harmoniko, zvuk ne kusitni se. Lumpuj vrećo šuplja. Ja bih rađe onu, gle kakve joj sise, a još je i gluplja. Nisam tebe prvu od žena oprobo. Znam žene ko groš. Ali sa strvinom poput tebe, s tobom, nisam nikad još. Čas tu, a čas tamo, čuj dreku sve veću, što je više bola. Ne, svoj život prekratiti neću, idi dođavola. Neka me rastavi, odruljevam pseće, ponor nepromostiv. Draga, vidi suzu što mi teče, oprosti, oprosti.